Nemoj baš u oči, Mišo. Pismaćo. Neće mi vidi. Ajde, pričaj mami još. Šta to tata radi? Jeste, šta to tata radi, a? Šta? Kaži mami, šta je to, a? Ajde. Ajde, svađaj se malo, svađaj se. Svađaj se malo s mamom. Jeste. I još se svađaj. Viče na mamu. Dosadno si, ženo, pusti me. Ajde. Kaži. Ajde. Au, jeste. I šta je još bilo? Au. Pričaj. Sluša, mama, sluša. Ajde. Kako? Au. Ajde. Šta je još bilo? Jo, moje srce malo. A bilo. Ajde još? Ajde. Kaži. Neće beba. Oće, kaže oće. Ajde. Ajde. Ajde, pričaj mami šta si sanjala. Ajde. Ajde, sreća moja. Šta je to bilo? Ajde, viči malo. Viči. Pismaćo mala. Ajde. A to tata nešto radi, pusti tatu. Ajde da pričamo, ja i ti. Ajde. Jeste, i šta još?